U duelu Jagodine i Javore iz Ivanjice u pretposlednjem kolu play-outa Super Lige Srbije na gradskom stadionu u Jagodini nije bilo pobednika ni golova. Nula prema nula. Bilo je šansi na obe strane, ali su mreže mirovale do poslednjeg 90. minuta. Ove dve ekipe odigrale su susret bez rezultatskog značaja, što su i treneri istakli na preskonferenciji. Nije bilo Naravno rezultatske neizvestnosti odnosno bodovne zbog tabele jer je sve ranije već bilo rešeno i s te strane smo mogli bez opterećenja da uđemo u meč ali sa ciljem da, da uzmemo još koji bod i da popravimo svoj plasman na tabeli i da ove partije koje smo pružili ovog proleća nastavimo u tom stilu i danas mogu s te strane i kažem uzimajući u obzir sredu da budem zadovoljan pristupom profesionalnim, zadovoljan sam igrom, ne i rezultatima koji nisu ispratili sve to za razliku od kupa, a Jagodinu u mom bivšem klubu želim da se ekspresno vrati u superligaško društvo jer spletom okolnosti je ove godine podmlađen sastav, bilo dosta turbulencije i nesrećeno ispadanje iz lige, ali Siguran sam da će Jagodina da pokaže da je veliki klub i da će ekspresno da se vrati, jer to, jer to mesto u Superligaškom društvu sigurno zaslužuje zbog svih ovih osam godina Superlige i stvaranja idealnih uslova za rad i za odigravanje Superligaških utakmica. Utakmica jeste bila bez rezultatskog značaja, ali je poslužila svrsi i mi i Javor smo hteli da pobedimo što se tiče mojih igrača, uradili smo dosta toga, nismo uspeli samo da damo gol i zbog toga mi je žao. Hteli smo pobedu, dogovor je bio da pokušamo, bez obzira što, što smo već ispali, bez obzira što smo u toj situaciji kako jesmo, da ove dve otakmice odigramo maksimalno, profesionalno i momci su to i uradili na terenu. Imali smo nekoliko zaista dobrih, dobrih šansi, nismo ih iskoristili i zbog toga rezultat ovakav kakav jeste. U novoj utakmici uradili smo još nešto, to je proverili smo nekoliko igrača sa manjom minutažom, dali smo šansu nekim mlađim igračima, tako da je i sa te strane, mogu da kažem, zadovoljavajući bilo. U poslednjem kolu play-outa Superlige Srbije, narednog vikenda, Jagodina će gostovati kod OFK Beograda.